Ona kaže, kako se usuđuješ? Dolazi jedan čovjek i donosi novine svako večer. Prva je ta i onda redom sve ono što je izlazilo u ono vreme. Haos. I mi večeramo zajedno i sad Mira uzela Carstvo je nebesko i čita Dnevni telegraf. I srpsku reč. Ja, slušaj, vidim žena promeni 100 boja. Ma kakva večera, ne postoji ništa više. I ja ustanem, uzmem, spakujem te novine, sve sa stola. I ponesem ih u korpu, onu i sve bacim u korpu. To je od trpezarijskog stola do tog dnevnog boravka 10 koraka. A ona kaže, kako se usuđuješ? Pa koji je ovo način? Pa koja je ovo sloboda? Pa kako ovo? Pa ono? Pa... I to. Ja kažem, slušajte, molim vas. Mi smo seli ovdje da večeramo. Vi ste pozvali nas na večeru. Ja vidim da ste promenili 100 boja. Uzeli ste odmah da čitate novine. Pa ovi koji ovo pišu, oni planiraju kako da vas ujedu za srce, kako da vam napadnu decu, kako da vam sve najcelja napišu što mogu da večeras vi ne možda spavate. Prema tome, to sve treba da bacite u koš. I ja sam to uradio. Ne treba vam to. Šta će vam? Imate sutra dan baš ako hoćete. A i to vam ne treba. Predsjednik dobija na stolu svako jutro ono što mu serviraju. Ono što mu serviraju. Oni obično mu serviraju 2 rečenice najnegativnije. Razumeš da je rekao Bogoljub ili neko nije važno. Razumeš što je stara priča. I kako onda, tako i sad radi. Da, isto je. I ona kaže, slušaj, kaže, ti si veoma mudar čovjek. Sedi, molim te. Jer ja sam htio da idem, znaš. Vidim da je žena skočila na mene i ja kažem, mislio sam da izađem. Ona kaže, sedi, molim te. Potpuno si u pravu. Pa ja ne mogu da spavam posle ovih novina. Ma ne čitajte to, kaže, molim vas, bacite to. I u toj kući se više novine nisu odnosile nikada.